Vuk Nikolić, supervizor ovog turnira, sve je završeno. Od vas očekujemo rezime, mada smo se skoro svakog prepodneva čuli i čuli vaše, da tako kažem, dobre utiske i dobre informacije sa ovog turnira. Tako je, evo, pre nepunih pola sata smo završili finale, pobedila je Teodora Mirčić, igrajući protiv Line Gjorčevski iz Makedonije, rezultatom 6-3-6-1. Iskreno, to je i očekivan rezultat bio, jer Teodora je daleko iskusnija igračica, Lina je neko ko je sad u naletu, ali još je vreme pred njom. Što se tiče generalnih utisaka sa turnira, zaista prijatnih 9 dana u Pirotu. Meni je ovo drugi turnir ovde iz profesionalne serije i danas je bilo toliko i publike i klub je lepo izgledao da je zaista bilo uživanje ovde biti. Pošto često radim profesionalne turnire, kako kod nas, tako i u inostranstvu, videti za finale pun klub, mlade ljude, prijatnu kulturnu atmosferu pre svega je veliki plus za organizatora. Ja se zahvaljujem kako organizatoru, tako i vama što ste pratili ovaj turnir iz dana u dan i svakako ste vi jedan bitan faktor u tome što je danas bilo ovako kako je bilo. Ja ću preneti, to sam i direktora turnira pitao, ne znam koliko je do vas, ali ću preneti. Teodora Mirčić je na rastanku rekla da doći iduće godine, ali očekuje da ovaj turnir bude 25.000. Ja zaista od srca želim organizatorima da smognu snage da organizuju turnir od $25.000. On je neophodan u našoj zemlji. Mi imamo igračice koje već lagano prerastaju, mi ih zovemo desetke popularno. I ukoliko je Pirot zainteresovan, siguran sam da će i lokalne samouprave i regionalni tenis savez, a i Tenis savez Srbije imati sredstava da pomognu u tom organizaciji. Mi sa tehničke strane ispunjavamo uslove za 25. Da, naravno, meni prestoji jedan razgovor sa direktorom turnira, to je taj završni razgovor, ali generalno utisci su jako dobri, uvek može bolje i u mom radu i u svačijem radu, niko ne dostiže maksimum iz prvog puta, ali bez ikakvih problema sledeće godine, novac je jedini problem. Pirot je bio sveukupno dobar domaćin u svim relacijama. Apsolutno, ja sam i rekao u jednoj od izjava za radio, igračice su, njihovi jedini komentari su bili kako su svi gostoprimljivi, ljubazni ovde, kako u klubu, tako i u gradu, u hotelu, nikakve probleme nije bilo, imali smo i lepo vreme i, mislim, tereni su savršeno pripremani, imali smo toliko ljudi ovde koji se bave i terenima i svim i stvarno igračice su, a i mi, nama je posao ovde bio veoma jednostavno ove nedelje. Vidimo se iduće godine. Hvala vam, nadam se. Hvala i vama.